Anja je neko koga znam skoro 20 godina, iako ona možda ne zna da ja znam toliko. Radili smo jednu kampanju, jednom kad je ušla u studio i donela tonu pozitivne energije. I posle su nam se klinci pratili kroz različite faze odrastanja. I ako mi je nešto sinonim za Anju, to je radost koju nosi i to je da je zauvek devojčica. I onda sam se ja pitala da li postoji trenutak u kome neka mama koja je zauvek devojčica može uvek da bude blizu svom detetu kad je dete tinejdžer ili to prosto ne pali. Da li tvoje dete misli da si super cool mama zato što si tako vedra, pozitivna, mlada duhom ili i ti prolaziš iste traume kao i svi roditelji tinejdžera, a to je kao samo se skloni od mene? To bi bila jedna tema, ali mi odgovori odmah na pitanje. Pa, mislim da ne misli da sam baš toliko cool mama, jer ja kao i svaka mama imam zahteve neke i imam neka pravila po kojima živimo. Tako da, ne misli da sam cool mama, misli da ga nekad opterećujem, ne idemo više nigde zajedno. Ne idemo nigde zajedno, uvek idemo, mislim, izađemo da obavimo šta moramo zajedno, ali nema više onih ručkova ili odlazaka na sladoled, to više ne radimo zajedno. Ali radimo neke druge stvari, kod kuće razgovaramo kad je on spreman za razgovor. Pa ne mogu da kažem da me boli, ja sam dete čija mama je ostala trudna kad sam ja imala 17 godina. I ja sam tada se prvi put susrela s tim da se moja mama drži za ruke s mojim očuhom na ulici i da oni šetaju. I to mi je bilo kao strašno. Ja imam 17 godina, tinejdžerka sam, a moja mama je trudna. I onda sam je molila da ide na drugu stranu ulice. I sada ovaj trenutak kad ja imam Andriju koji ima 15 godina, potpuno mi je jasno zašto je to tako, zašto nekako imamo neku sramotu nekad od roditelja, a to je zato što imamo potrebu da budemo veliki u nekim godinama. Tako i ja kad sam postala mama, ja sam pogledala Miju koja je bila ovolika, mrvica i pomislila sam, Bože, voleće me najviše na svetu do te faze odrastanja kada bude tinejdžerka i onda će me se stideti i mislila sam da ću se pripremiti za to. Ali nekako nikada nisam uspela da se pripremim i moram da priznam da se strašno trudim, da joj budem što bliže i bliska i da svašta nešto radim. Gledamo serije zajedno, muzičke spotove, pratimo TikTokere, jel radiš to? Jel se trudiš i grčevito boriš da budeš tu? Ne. Ne trudim se uopšte mnogo. Ne trudim se van onoga što on meni ponudi da želi. Zato što sam shvatila da je to neki vid slobode koju on traži. Pritom ponavljam, on je dečak. Ja bih volela da on ne bude cijelog života Peter Pan. Ja bih volela da on odraste i da bude samostalan. Tako da ja, kada odgledam nešto što mi se dopada, ja mu to sugerišem i on meni. I tako gledamo na dva fronta svako svoje ili tog trenutka šta nam se dopada, ali nemamo ritual da sednemo zajedno. Nas dvoje imamo drugi ritual, mi razgovaramo i jedno drugom pokucamo na vrata kad god smo jedno drugom potrebni. I pričamo vrlo, rekla bih, otvoreno, neverovatno kako on sa 15 godina meni može da posloži stvari. Oko pitanja te moje neke preterane brige, pa odgovornosti, i to on stane pred mene i kaže jednu rečenicu i ja kažem, aha, pa da, upravo je, ne treba previše da se unosim. Tako da ga puštam da ima te svoje želje da me sada sklanja. Ja se trudim da dam slobodu, ali sa druge strane čini mi se da te generacije mnogo odlaze od nas i da su na hiljadu nivoa drugačiji i različiti i uhvatim sebe kako želim da ostanem negde konektovana i da razumem. Na početku mi je problem što ne razumem i sve manje razumem jezik kojim govore. Poslednjih par meseci to su skraćenice i sve je sluc ako je slučajno i zapsam, zaboravila sam. Kako reaguješ na taj jezik i da li obraćaš ti se baviš glumom? I jezik je mnogo važan. Da, ja obraćam pažnju na jezik, pritom on je prvo ne mojom voljom, nego voljom tehnike sada koje je ovladala, progovorio prvo engleski.
pa onda srpski. Tako da on je grešio i u padežima. I onda je to mene dodatno nerviralo, kako je moguće da ti sad grešiš u padežima. Imala sam potrebu da se pravdam što govori engleski toliko dobro, a sad ovde greši. Međutim, te skraćenice su meni grozne. Ja inače nikad nisam govorila ni beogradskim kad je bio moderan, zato što to meni nije pravilno govorenje. Mi smo učeni da govorimo pravilno sa dužinama i ja njega ispravljam. I to mu mnogo ide na živce, moram da priznam. Skraćenice uvek tražim objasni mi u poruci, jer neke ne razumem, a na neke ne pristajem. Prosto mislim da svi možemo da napišemo jednu rečenicu prostu i da tako završimo konverzaciju. Ali to lol, to mi je još i simpatično. Ali AEZ ne podnosim. To je ajde zdravo. Mm-hmm. O, dobro, naučila si. Da. Dobro, a kad skreneš pažnju, jel osjećaš kao kako odlazi još dalje? Pa kad skrenem pažnju, kaže mi to je moje vreme i time me stavi u jednu šahmat poziciju, jer to je zaista jezik kojim oni komuniciraju i kako se razumeju. I makoliko mi ovo vreme delovalo strašno, imam utisak da ni moje nije bilo jednostavno kada sam ja odrastala. Tako da to što je ovo njemu poznatije ne znači da je strašnije. Tako sam ja sebi objasnila današnji trenutak. Dobro, a da li neke od tih reči ili skraćenica usvojiš i da li ih koristiš, ne. Makar i šale? Ne. Nikada? Ne. Dobro. A da li ti sama u internoj komunikaciji sa svojim prijateljicama i drugaricama napraviš foru od tih novih reči kao nešto je cringe ili baš je bzvz i ne. Tako? Ne, nikada. Ne. Dobro. Ne. Dobro. A da li postoji neki manir i nešto iz tog ponašanja generacije Z kojoj pripada i tvoj sin, da si usvojila i da kažeš wow, ovo je baš super generacijski trip njihov, baš želim da se sada i ja na tom talasu vozim. Bilo da je govor, ponašanje, neki trend u muzici, praćenje neke zvezde, influencera. Pa oni sada prate sve. Mislim, meni je mnogo teško da s njim, recimo, ti gledaš TikTok, a mene to vrlo brzo izbaci, mene to iznervira. Govorim kad su neki klipovi gde se ljudi, recimo, samo klibere pa se onda to razvlači. Znači, to su klipovi koji za mene nemaju smisla. Oni imaju veliki broj pratilaca, verovatno s nekim razlogom, ali ja mislim da je moja greška što mene to stvarno toliko izbaci da mu kažem ne, nemoj, ja sam se sada unervozila. I onda se vratim i kažem, ok, te sa mnom nešto da podeli, ajde da probam iz početka. Ali uvek me na isto mestu to iznervira. Tako da, ne znam da li sam išta tu usvojila, moram da ti priznam. Da ne govorim o tome da sam ja konzervativna, nego ja pokušavam sebe da poštedim sadržaja koji me nerviraju. Ne ignorišem, znam da postoji i ne uskraćujem. Ja kažem, meni je ovo, nije mi duhovito, recimo, ili meni je ovo agresivno. Mene količina agresije koju oni dobijaju nervira. Ali opet kažem, ja sam rasla u vreme gde je agresija bilo na ulicama i gde se živela isto agresija. Tako da mislim da svako vreme nosi svoj način kako sve to dopire do nas, a naše je kako se od toga branimo ili kako to nosimo. A da li razmišljaš u kontekstu toga kakvo je njihovo vreme i šta njima trigeruje pažnju i šta im je zanimljivo. Kako zapravo to naše vreme koje mi živimo i sada, evo na primjer poziv kojim se ti baviš, i kako jedna predstava može da izanimira jednog tinejdžera i da mu bude zanimljiva i da sat i po vremena posveti gledanju u scenu i komunikaciji sa tim štivom. Da li uopšte, kada znamo kakva je razlika između poruke koja njih animira i onoga što im nudi ta negde, da kažem, naša generacija, da li možeš da uhvatiš šta mi možemo da uradimo drugačije ili kako će se to sve menjati da bismo njih uvukli u sale, da bi oni tome posvetili pažnju? Pa, prvo, da bi se oni uvukli u sale, oni bi morali da krenu od malih nogu, da gledaju nešto. Da prvo mogu da sede 45 minuta ili sat i 15 minuta, da ih privuče neki sadržaj. Pitanje dečjih pozorišta koje postavljaju svojim
predstavama jeste pitanje dobrog i zlog, tih kontra strana, uvek pitanje drugarstva, dobre namere, ljubavi, pa se pojavi zla veštica. Pa oni u tim simbolima kreću da prepoznaju stvarnost. Sada imam utisak da je to mnogo brže. Nažalost, ovom pandemijom su sva pozorišta izgubila publiku. Govorim i o toj dečici koja su kretala još od vrtića, jer mi uvek smo pitali koje su vaspitačice toliko željne da decu vode van aktivnosti ili učiteljice. Ja se dobro sećam da je Andrija jednom, to sam već pričala negde, gledao predstavu Tri musketara, bila su dva. Mislim, ja bi zavrnula uši tim kolegama koji se tako odnose prema svom poslu, ali s druge strane, ne znam u ovom trenutku koje pozorište njih uvlači. Zato što im slike koje im prolaze, sadržaj koji konzumiraju jako brzo, jer ovo konzumentsko društvo, njima je mnogo prijemčivije. Ja sam probala Andriji da pokažem Neven, koji smo mi obožavali, koji je nama bio preduhovit, koji je išao u serijalu i jednostavno prvo to što je to bilo crno-belo, on je meni rekao, mene ovo uopšte ne zanima, drugo mi je rekao kakve su ti ovo fore. A meni je to bila duhovitost na kojoj sam ja rasla. I još uvek je. Još uvek je. I onda sam ja shvatila i razumela sam moju mamu. Kad ja kažem, mama vidi ovo, ona kaže, jao, molim te. Jer prosto nema, toliko se to brzo menja da ja ne znam način kako ih intrigirati sada, u današnje vreme, za pozorište. Televizija i film im je drugi medij i to mnogo lakše ulazi u kuću i dopire do njih. Ali ovo sve više gledaju neke klipove koji ih zanimaju, koji su kratki. Pa evo, da budemo iskreni, oni ni lektiru ne čitaju. Oni gledaju da uzmu nešto prepričano. I ja kad pokušavam da pričam o tome, kažem da, stvar je doživljaja dok čitaš. A on meni kaže, pa znam, ali ja taj doživljaj imam inače. Ja mislim da su njihovi receptori za adrenalin mnogo veći nego što su bili naši. Mi smo ih budili sportom, izlaskom napolje, druženjem. Oni to sad rade preko kompjutera. Umreže se, sede do kasno i pretpostavljam da se tada luči sigurno i hormon sreće i adrenalin i to ih tera da budu stalno vezani za neke uređaje. I to današnji ljudi koji to diktiraju, prepoznaju i to se jako vešto koristi i ima svoju cenu. Juče sam gledala profesora Ranko Rajević, govorio baš o tome kako prelaskom na nekoliko nivoa igrica se dobije tolika doza dopamina da jako lako deca odaju u zavisnosti. Jel voli da igra igrice i koliko je na društvenim mrežama? Voli, na društvenim mrežama nije puno zato što to traži vreme, ali voli da igra igrice. I ja više ne znam ni da izgovorim koje su to igrice koje on igra, ali on je, kako da kažem, dovoljno otvoren sa mnom uvek bio i sa svojom braćom i sestrom, tako da smo mi negde upozorili na stvari koje su za nas opasnost, društvenih mreža, tih igrica i tako dalje. Iako se oni, naravno, povezuju sa ljudima koji su i stariji od njih dok igraju igrice, ali ja njega pratim i ova takođe zaključavanje i neodlasci u školu su napravili od njih zavisnike. I to, mislim, ne može niko da me ubedi da to tako nije. Kada se izmestimo iz Beograda, treba mu sada vreme da se vrati u realnost, u stvarnost. I užasno me podsjetilo to, postoji jedna fantastična serija na BBC-u, zove se Black Mirror. Ima 5 epizoda i ja kad sam gledala svaka je za sebe, ja sam rekla, što me ovo plaši, ovo je nemoguće. Mislim, zamisli, otvoriš jedno od epizoda, ljudi gledaju kroz prozor i nema nikog u gradu. I par godina ili godinu dana kasnije to smo mi doživjeli. Mi smo sada svi u fazi kada bi nam prošetala Godzilla. Mi bi rekli, jao, Godzilla. Sa nekom, čak i radošću što se pojavila Godzilla. Tako da, kažem, ne mislim da je njihovo vreme toliko strašno, jer oni umeju sa njim.
njemu ovo vreme, mislim na Andriju, nije strašno. Njemu je ovo lagano. A onda ja pomislim, pa dobro, moja baka ima 95 godina, Andrijina prabaka, ona je, znači, doživjela i kad su braća Beli izmislila telefon, pa je doživjela i kompjuter, pa mobilnu telefoniju, pa mislim, šta je ta žena preživjela? Znači, generacijski, prosto civilizacija melje. Apsolutno melje. Dobro, i inače odlika inteligentnih ljudi je da se adaptiraju, a za tu generaciju ona je prva potpuno digitalna, potpuno tehnološka. Je, mislim, ovo je tehnološka generacija. Mislim, ovo su deca koja su već kao i ti. Imaju veštačku inteligenciju. A da li ima svest negde on o tome da se stvara neki oblik zavisnosti i da li ima potrebu da ti objašnjava kao ovo sam radio, morao sam duže da sedim pred kompom? A ne. On je apsolutno svestan da je to njegovo zadovoljstvo. Uživo. I to je, mislim da je to dobro. Mi to nismo maskirali. Ja sam to nazvala, ti sad imaš svoje vreme. I sad smo se dogovorili koliko to će vreme trajati. Koliko kada je... traje? Kakav je dogovor? Pa, mislim, letos je otišlo na jedno puno radno vreme. Osam. A sad smo se dogovorili da to bude nekih 2 sata. Da ne bi izgubio, jer se skupljaju neki poeni i moraš da budeš prisutan i grupa zavisi od tebe. Tako da, ja mislim da to sad kad bi se ukinulo, da bi se ukinuo jedan deo njega. A mislim da na to nemam pravo. Mislim da nema ni potrebe. Da, nema ni potrebe, ali mislim da nemam pravo. Mislim, ja njega stvarno gledam kao individu, kao neko ko traži svoj put i ja sam tu nekako da kanališem. Pa sad, ko i svakom roditelju nešto će da promakne, nešto neće, ali u svakom slučaju budna sam, mislim, budan sam roditelj. Dobro. Reci mi, igrice nisu tvoja pasija. Nikakva. Ne. Ali pratim te na društvenim mrežama i jako lepo komuniciraš i lepe vrednosti deliš i inspirativna si i sviđa mi se i taj tvoj negde lični društveno odgovorni koncept. Vidim da podržavaš sve one kojima treba pomoć. I jel te prati i Andrija i da li dobiješ feedback kao ja preterala? Ne, on me ne prati. Prate me njegovi drugovi. I on nešto prokomentariše, tipa, rekli su mi da si super to postavila i tako. Međutim, ja moram da ti kažem da sam ja jako lenja što se tiče društvenih mreža. Facebook me, pa da upotrebim žargon, ozračio. Jednostavno, ne mogu da više učestvujem u govoru mržnje i u negativnostima, a nemam vremena da sve što mislim verbalizujem. Tako da se to svelo možda na objave kad je koja predstava i šta radim. A Instagram, iako naravno ima dosta tu ulepšavanja i znamo čemu sve služi, mi negde, još uvek mi je umirujući. Twitter nikada nisam imala, jer ne bih stala u koliko karaktera može, jer bi se ja raspričala. Ović, ali sada može duplo više, tako da mislim da bi... Ali opet ne bih stala. Drugo, to traži vreme, a ja imam čime da se bavim. I tu sam lenja i ja taj, recimo Instagram i Facebook, uopšte ni ne koristim kako koriste moje kolege, ali kažem, ovo je njihovo takođe vreme. Druga stvar, ja ću skoro 50 godina, mislim, za mene je čudo da i hoću da imam Instagram. Mnoge moje kolege u mojim godinama ni nemaju. Nije tačno. Naravno, u pandemiji sve češće stariji ljudi dolaze jer je to prozor u svet i nekako to je i socijalno inteligentno. Bake dođu da vide šta rade unuci. Sad je postalo neprimereno pitati da li si još uvek sa Marinom ili da li si bio na žurci juče, ali kada prate one dobiju neki minimum informacije. Tako da sve više baka i deka ima. Dobro, moja mama je još uvek na kupi mi Viber, tako da... Stvarno. Da, tako da ja verovatno sudim po njoj. Dobro, ali sa druge strane, ti učestvuješ, ti aktivno participiraš i da li ti to negde osnažuje kao mamu da možeš da daš neki mudar savjet? Da li ste imali uopšte potrebu da reaguješ, da je imao neku neprimerenu situaciju, da mu je neko napisao nešto ružno, da je bio na neki način ugrožen? Ne, nije. Mislim, pitala sam ga nekoliko puta, otvorila sam tu temu da je moguće da kad si izložen da onda imaju prava da ti kažu i lepo i manje lepo, čak mislim nažalost i uvrede jer tako ljudi komuniciraju.
Ali nije imao nikakvu takvu situaciju. A da li si ti imala neku takvu situaciju? Ja nisam imala isto. Mislim, ne znam, verovatno da sam, kažem, možda angažovanija, možda bi mi se desilo. Nemam ja ne znam koliko pratilaca, pa to verovatno i nije tako izloženo i vidljivo. Ne, nije ni nužno da imaš veliki broj pratilaca, nađe se neko ko je nepristojan, neko ko ima porive da, da. Tako filtrira nisam svoje... Nisam imala do sada, da. Uh-huh, super. A meni se dešavalo, isto prate me uh-huh. prijatelji moje dece, da vidim kod njih neki neprimeren sadržaj uh-huh. i da budem u šahmat poziciji sad. Da li treba reagovati, da li ne treba, da li treba informisati mame, tate, da li treba reći o tome, da li ti se to dešavalo, da si svedok da neko nekog maltretira, i da si u nekoj poziciji da treba da reaguješ, a da nisi znao kako. Nije mi se dešavalo, ali kada se Andri dešavalo da imao neku te čarke u osnovnoj školi, on je dolazio i meni govorio. Tako da, mislim, kod mene je to što bi da se desilo, ja bi sigurno rekla. Mm-hmm. Mislim, ja ne znam danas uopšte koliko ljudi imaju vremena da se sretnu i da se spoje i da razgovaraju. Druga stvar, neki put ti možda možeš bliže da priđeš Andri i da mu neke stvari objasniš nego što to mogu ja. Ja imam veliku sreću da on ima dva velika brata i sestru i prosto stvari gde ja ne dopirem i gde vidim da će biti zid ili gde su moje granice, preuzimaju oni. Ali kažem, i pored toga ja stomakom osjećam da smo nas dvoje otvoreni jedno prema drugom. Iako, naravno, ja uvek ostavljam da su naša deca drugačija kada izađu iz kuće. Ja se trudim da mu govorim da sve što radimo u kući, da se to radi i na ulici. Ali može da se desi da ga nešto povuče, može da se desi da bude povodljiv, mislim, pa takvo je vreme. I toga se ne plašim jer ćemo morati i to da rešavamo. Da li je to neki od najvećih izazova roditeljstva sa kojim mislim se sad... Mislim da da. Mislim da moji izazovi tek kreću. Mislim, on je dečak, ima 15 godina, to će sad početi verovatno izlasci, druženja. On voli da pomogne svima, da se nađe svima. Jednostavno, verujem da će početi da se više socijalizuje i da će početi izlasci, druženja, razne ekipe i moje nespavanja. Kako jedna mama vizualizuje taj period i kako se spremaš? Ili imaju neke kondicione pripreme za to ili... Ne, ja njemu pričam kako smo mi izlazili. Pričam o tome, ja ne znam da li je to tako sada, ali meni se nije desilo da sam izašla s mojom ekipom da me neko nije ispratio do vrata. Druga stvar, kažem, jesmo živjeli u nezgodno vreme, bilo je i pucnjave po ulicama, bile su razne revolucije, bili su ratovi, bilo je svega. Mislim, svako je u moje vreme kad sam odrastala mogao da nosi pištolj, ali sam ja naučila da dobro osmatram sve oko sebe. Tako da to njemu govorim. Posmatri šta se dešava, ne moraš biti povodljiv i sve odmah probati, možemo da razgovaramo. Dođi, pričat ćemo pa ćemo videti. Onda je on meni tako sa mature, bio je duhovit. Slao mi je na sat vremena poruku, živ sam. Ali naravno on svoju intimu, to što mu kažu, kako da kažem, prijatelji, što misli da nije, on prosto to ne deli, ja to jako cenim kod njega. Ja ga ne čačkam, ja se ne trudim da mu budem drugarica. Dobro. A kaži mi, kada pričaš o razgovorima, i to je potpuno fantastično, i mislim da generalno roditelji sve manje razgovaraju sa svojom decom i često me pitaju da li je špioniranje jedan od načina da saznamo da li se bezbedno ponašaju. Ne, ja ne špioniram. Ja ne uzimam telefon, ne ulazim u kompjuter, ne. Ne, to ne radim, zato što sam to ne sme... Čak ni on meni nije uzimao telefon za igrice, to su bila naša pravila. Ja ne znam kako se gradi odnos poverenja ako špionirate drugu stranu i uopšte kako možemo da pričamo o nekoj otvorenoj komunikaciji. Ko češće inicira komunikaciju i ko bolje sluša od vas dvoje? Ja mislim da je to egal kod nas. On inicira kad njemu treba, ja iniciram kad meni treba. Ja često, pošto je moj posao takav da radim i ujutru imam probe, uveče imam predstavlje ili gostovanja, onda uvek gledam da se sretnemo u danu i da pitam kakav ti je dan bio, kako je išlo do sada. Ili ako se ne sretnemo, onda sutradan kažem kakav ti je dan bio. Zamisli, rekao, imala sam
situaciju na poslu i ta žena je rekla to i to, rekao ja sam ovako uradila, šta ti misliš kako bi ti uradio? I ja pokušavam dijalogom i time što mu dajem moj primer. Mislim, ja kažem, ja sam živ čovjek, ja mogu da pogrešim, ja ne mogu sve da držim pod kontrolom i roditeljska namera je često čudna. I najveće greške se naprave iz najboljih namera. Tako da, tu sam ga naučila da može da dođe i da kaže, nisam, bar je tako bilo u osnovnoj školi, ne mogu se da kažem, nisam dovoljno učio. Mm-hmm. Ja kažem, nema problema. Sada ćeš da ideš i da vidiš kako će život te odvesti, da li će te pitati ili te neće pitati, ali taj, zapamti taj osjećaj nelagode kad si seo i kad znaš da ne znaš i kad strepiš. Ja ne volim da strepim, zato ja volim da dođem spremna. Mm-hmm. E sad, možda je, rekao, to tvoj način, tvoja kreacija da ti strepiš, možda je to tebi važno, ta vrsta adrenalina. I onda on to tako nekako sam sa sobom, pročešlja. Da, mnogo mi se dopada to što pričaš, zato što, kažeš, postavljam mu pitanja. Da. Kažu da je najbolja platforma zapravo za komunikaciju baš to, ne davanje saveta, jer ih za mnoge situacije i nemamo, mislim, budimo iskreni, nego postavljanjem pitanja dajemo zapravo mogućnost detetu da sam pronađe svoje odgovore. A kad sam pronađeš odgovor, onda imaš i tu fantastičnu situaciju da kažeš wow, kako sam sada došla do ovog saznanja. Tako da to jeste stvarno jako... Pa, mislim, oni sve češće koriste izraz, ne znam da li si primetila, anksiozan sam. Da. Anksiozna sam. Da. Mi taj izraz nismo koristili čak i da smo znali, verovatno nismo znali da prepoznamo. Imam utisak da oni bolje prepoznaju šta im je nego što smo to mi radili. I ne znam kako, ali moji sa mnom nisu toliko razgovarali. Verovatno zbog poslova, života, jurcanja. Meni je taj razgovor uvijek bio važan. Tako da sam u jednom trenutku, kad me je hiljaditi put pitao zašto, ja sam pomislila, evo, proklinjem dan kad sam rekla da ćemo stalno razgovarati. Ali meni je sad razgovor s njim važan. Zato što i on mene trasira. Anksioznost i depresija, kažu psiholozi, su inkorporirani u ličnost generacije Z, a to su mlađi, odnosno mladi rođeni posle 2000-te, i to bude malo zastrašujuće i povezano je dosta sa upotrebom društvenih mreža. Depresija, zapravo sve te mračne misli šta bi bilo kad bi bilo i šta bude ako bude. Anksioznost, ta uvek lebdeći strah od nečega što bi moglo da se desi, nekada je i nedostatak reakcije na neku objavu, na neki TikTok, zapravo taj moment gdje ti kažeš manje vredim, nemam načina da izanimiram svoje okruženje. I jako su svesni toga, a opet mnogo je važno da o tome pričaju i važno je da to prepoznaju. Mislim da mladi svaku nelagodu nazovu anksioznošću, ali već kada pričaju o tome, bliži su tome da ta anksioznost i nestane. Tako da nije ovo toliko, da kažem, mislim, svako vreme nosi svoje breme i oni su ga svesni, ali opterećujući trenutak u kom žive. Izloženi su gomili javnosti, kao što ti kada izađeš na scenu znaš da te gleda 300 ljudi, oni ne znaju koji je broj ljudi koji ih gleda. Dobro, sada Andrija ne koristi toliko društvene mreže, ali fakat je ta terminologija ušla njima u govor i na roditeljima je da to ne omalovažavaju, nego da kao ti... Ne, pa ja vrlo često kažem, vama uopšte nije lako. Ja zaista mislim da im nije lako. U današnje vreme, kada ima to i nametnut, pogotovo u devojčicama, taj kako treba da izgledaju, koliko su mršave, ti filteri, pa sad odjednom ne možeš da imaš ni bore, pa sad ako imaš bore, si ostari, pa naravno ću da ostari, mislim, pa ne mogu s 50 godina da budem devojčica, stvarno. Mislim, mogu da radim na tome ili da ne radim, ali te sad sve podele, to za i protiv, mene užasno nervira. Ko voli da ide, da se ulepšava, nek se ulepšava. Ako je to pitanje mere, to je pitanje ličnog ukusa, a s druge strane, to nametati kao imperativ, kao ako nemaš struk, ne znam, 60, izgladnjuj se do besvesti da bi bio to, to je za mene
užasno težak zadatak. Težak je zadatak, a meni se čini da su roditelji nekako prihvatili ideju da ti influenceri, ti trendseteri sa interneta i sa medija treba da vaspitavaju njihovu decu. Aha, pa možda da. Zato stalno se potencira, zapravo i meni je to važno, ajde da razgovaramo, jer kad imaš nekog u kući da ti tu poruku dešifruje i kaže, ma ne, nije to sve, čekaj, ajde, razmisli, kaži mi šta bi ti voleo, generalno danas roditelji prepuštaju svoju decu medijima, naročito internetu na vaspitavanje, da. I mislim da je ovaj moment u kom nam ti govoriš o razgovorima koje vodite na različite teme i da ste na potpuno egal poziciji koje započinjete razgovore mnogo važno. Mislim da roditelji moraju malo više da se uključe i da je vaspitanje stup svega. Nema tog TikToka koji će neke vrednosti koje su u porodici usvoje da promeni. Mislim ja, ne znam šta ti misliš. Pa da, nikad nisam u stvari razmišljala da je to toliki uticaj, zato što ja mislim, ako je to meni ono, usput, svakome je usput, ali jednoj mladoj glavi koja može da bude zatvorena u okruženju i sa svojim dilemama, to može da bude, naravno da sve ide od kuće, ali od kuće ide i odnos kako se gledaju partneri, odnos prema životinji, odnos prema komši, odnos prema okolini, to sve ide iz kuće. Ne malo puta sam mu rekla, Bože, taj koji te udara, on možda isto biva udaran, sačekaj malo, ljudi najčešće napadaju kada su ugroženi, možda osjeća da je ugrožen nečim drugim od tebe. I onda je on bio, pre duhovit, kad je bio, nekomu je rekao s 10 godina, nešto, ako ne znam šta, prebiću te. A on je rekao njemu, pa da, ali tebi ni posle toga neće biti bolje. Ali to je valjda njegova filozofija kako se on vodi. I vidim, na primjer, da, to sam primijetila, da ima ogromnu količinu energije koja se, evo sad imaju recimo fizičko, on dobro trenira plivanje i to, ali to fizičko je jako važno. Mislim, oni ipak sad izbacuju neku energiju, ne akumuliraju samo. Što se tiče tih TikTokera i svega, verovatno tu ima ljudi koji i lepo to rade. Ja ne znam, jer ja kažem, ja sam malo možda pogrešila, jer to ja odbijam ono, ponavljam, što me nervira. Jer ja to sebi ne umem da objasnim kako je to dotle baš došlo. Mislim, ne možemo da nosimo po ulici sve što vidimo na televiziji. Jednostavno, ne može, jer to je neki put kostim za neku emisiju, kostim za neku predstavu, pa ne može nam to biti ukus. Ali to nam je postalo ukus, ne ovde, nego svugde. I onda vidim po tome, govorim po načinu šminkanja, po tome kako se nose frizure, da to ima uticaja. Ali da li ljudi, zaista ima i taj ekonomski moment, da su ljudi strašno unezvereni od onih što ih čeka. I onda su deca tu i to je onaj čuveni, poslećemo. Ajde, poslećemo. Mislim, ja mislim kad dete traži razgovor da nema poslećemo. Meni se nije desilo da mi traži razgovor da nisam sve ostavila. Ja kad kažem, ej, da te pitam, on kad kaže poslećemo, ja to mogu. Mogu da čujem, jer ne treniram strogoću. Ali on kad traži razgovor, ja ostavljam sve, jer znam čim traži razgovor da je nešto. Sad, prvo, roditelji moraju da se vrate sebi. A njima je isto izuzetno teško. Imati dvoje dece i nabavljati ove knjige ovom dinamikom, redovima, stajati pored, pa naručiti online, pa ne stiže zato što nije isprintano, pa trčiš da kupiš šta je korišćeno. Mislim, pa koliko ljudi putuju do posla, jednostavno ovo vreme melje. I deca su u onakvom stanju u kakvom je sada društvo, govorim na civilizaciju, diktirao. Da. Opet sa druge strane, svako od nas bira da li želi da ima decu i odabir u kom zapravo odlučite da želite dete treba da bude i trajanja odgovornost, krajnja odgovornost koja traje čitav život, da ćete se tim detetom i baviti i dati mu slobodu i naučiti ga. Tako da ja nekako i ne mogu da razumem da te egzistencijalne stvari mogu da stave dete negde na marginu naše pažnje,
a sve se češće to dešava i sve manje roditelji razgovaraju sa decom. Mislim da se u tom trenutku desi i nezadovoljstvo i da se ti roditelji pitaju jesam li ja vredan, vredim li manje ako ne mogu nešto da priuštim neke patike ili naočare ili sat. Drugo, ti gledaš to dete koje gleda nekog drugog koji to ima i diktira. Mislim da su to sve bolni momenti za svakoga, za svako biće. Zato uvek ostavljam da posmatram negde da smo svi osetljivi i ranjivi. I s te strane prilazim tome što se dešava. Mnogo mi je drago. Sve što nešto lepo i mnogo mudro govoriš i zapravo poentiraš i daješ mnogo lepu definiciju ovoga i čime se i ovaj podcastić bavi, a to je da bezbedni klinci moraju da imaju taj neki vazdušni jastuh koji služi da izbalansira sve njihove probleme, da kada traže razgovor ne možemo reći ne, da treba da se prekinu sve aktivnosti da bi se dete čulo i razumelo. I moje najveće sećanje iz nižih razreda osnovne škole na Andriju je u nekom prvom ili drugom razredu osnovne kada su ga drugari izabrali da bude predsednik odeljenske zajednice, a on je negde osjećao da treba da održi i govor, iako to nije bilo do tada uobičajeno u osnovnim školama, i rekao je: hvala vam, ja jesam predsednik, ali sam i dalje vaš drug. Šta god da u životu radimo i kakve god titule da imamo, mislim da je važno da budemo čovek, a da bismo bili čovek uvek moramo da imamo i neku mamu Anju koja nas stalno sluša i podržava u svakoj situaciji. Da li ima nešto što još želiš da nam kažeš, a ja nisam pitala? Pa ne znam, sad ništa mi nije sinulo. Nadam se da sam bila od koristi. Bila si jako od koristi i mnogo mi se dopalo nekoliko momenata da ne pokušavaš da budeš drugarica, nego da si mama, da daješ slobodu, da si uvek tu da čuješ i razumeš i da ne namećeš svoje vrednosti, nego predlažeš ono što je tebi važno u nadi da će on razumeti. I da neće ostati Peter Pan. Ja ne znam ni jednog dečaka koji nije ostao Peter Pan, ali volila bi da se taj tvoj san i ostvari. Da. Hvala Anja mnogo na vremenu koje si posvetila ovoj temi. Hvala tebi što si me zvala. Hvala. Hvala vama i gledajte Bezbedne klince.